Dragi naši domaćini, poštovana gospođo Bošnjak, gospođo Krišto, drage Dragane, uvaženi predsjedniče vlade Hrvatske, gospodine Plenkoviću, predsjedniče Republike Srpske, gospodine Dodik, uvažena Lidija, Nermine, Miroslave, Lajčaka nisu znali kako da predstave. Znaju da je nešto iz Evrope, sa šta je, ni on sam ne zna, nije ni važno. Ali ti si primetio, Miroslave, 10 nas je tapšalo, ali kad sam ja bio najglasniji, morate da radite na imidžu i na ugledu Evrope. Hvala vam na gostoprimstvu, hvala na veoma toplom dočeku. Mi smo juče uradili jednu važnu stvar, uspostavili redovnu liniju između Beograda i Mostara. Neće to lako ići, ali sam siguran da će za godinu ili dve to biti jedna od najboljih linija koju će Hercegovina da ima sa svetom, ali će to biti jednako važna linija koju će Beograd i Srbija da imaju sa svetom. I zato vam hvala na dobroj računici, racionalnoj odluci, ali rekao bih i pre svega pametnom pristupu za budućnost regiona. Kad govorimo o regionu, nije nama prvi put da se ovde sretnemo i postalo je nekako tradicija da uvek uz tradicionalno gostoprimstvo, gostoljublje naših domaćina možemo da se družimo, možemo da razgovaramo o svim temama, a onda neretko gledamo ko će koga i kako za gušu, pošto smo naučili ne da radimo zajedno uvek u regionu, već kako ćemo jedni protiv drugih da se borimo, da se to uvek baš ne vidi direktno, da to ni Evropljani ne vide, da oni ne otkriju, da nam glavni cilj bude da onaj drugi ne uspe mnogo više nego da svi zajedno uspemo. Ja se nadam da ćemo to moći da promenimo. Imao sam kratak razgovor sa premijerom Plenkovićem. Smijem ja da ti pominjem ime zbog izbora vaših? Već jesu, dobro. Dakle, pa smo razgovarali i on mi je ukazao na jednu stvar, dakle neću da govorim o našim primedbama prema drugima, kojih naravno ima mnogo, koliko hoćete, a ću govorim o onome što su primedbe na naš račun. I gledat ćemo da ono što je normalno, racionalno, razumno, da ispravljamo i da popravljamo u svakom trenutku, i ako istina, jer ja nisam imao takvu vest, ali ako istina, da su napadnuti neki hrvatski novinari na teritoriji Srbije u Pančevu, najpre ne samo da to osuđujem, već će naši nadležni organi uraditi sve da procesuiraju one koji su tako nešto učinili. To je nedopustivo, to je nedozvoljivo i tako nešto nigde kod nas ne sme da se događa, nigde u regionu. Nadam se da ćemo imati više iskrenosti u budućnosti svi jedni prema drugima, i u srpsko-hrvatskim i u srpsko-bošnjačkim, ne bih da govorim o drugim odnosima, jer verujem da zajednički možemo da živimo, da napredujemo još mnogo brže i mislim da nismo lošiji od svih drugih koji bi na kraju krajeva da nam budu i tutori i mentori. Zato hoću se zahvalim i svim ljudima koji su ovde bili domaćini, i Hrvatima, i Bošnjacima, i Srbima naravno, i uveren da u narednom periodu možemo mnogo toga zajednički da izgradimo, i pozivam sve kompanije iz Srbije da blisko sarađuju sa kompanijama iz Bosne i Hercegovine, oba entiteta, da blisko sarađuju sa Hrvatskom, da nastavimo da radimo, da uvećavamo našu trgovinsku razmenu, jer to može da ide na korist samo jednima i drugima. Još jednom beskrajno vam hvala, hvala Dragane na izuzetnom gostoprimstvu. Mi smo naučili, ja nemam pojma koja ti je funkcija, da se ne naljutiš, ali svi smo ovde naučili ko je domaćin i poštujemo to. Još jednom hvala, a što se Srbije tiče, mi ćemo kad god nas pozovete uvek učestvovati, dati svoj doprinos, i želili bismo da saradnja između naših zemalja bude na još mnogo, mnogo, mnogo višem nivou nego što je to danas. Hvala vam.